Evo, recite nam šta će sve pirotska publika moći da vidi narednih dana, koliko je ovde, da kažemo, članova udruženja Pirgos Art predstavilo svoje kreacije i koje su to negde uglavnom tehnike korišćene? Pa mi imamo negde oko 40 članova, a ovde je izložilo 35 članova našeg udruženja. I vidite sami da ima različitih tehnika. Mi imamo fotografe, imamo slikare, radi se ulje na platnu, radi se kombinovana tehnika, imamo vajare. To je uglavnom. Imamo kolaže. Eto, to je to. Znači, zastupljene su neke tehnike kojima naši članovi su naklonjeni. Nalazimo se u vremenu kada je nekako umetnost zaista skrajnuta sa javne scene i mnogo joj se malo pažnje posvećuje. Da kažemo da su ove izložbe nekako prilika, eto, da pozovemo ljude, a sve ih je manje. Moramo da stavimo ruku na srce i budemo iskreni. Kako opstajete? Da li negde postoji ono druženje među vašim članovima kada jedni drugima ulivate nadu, dajete motivaciju da ne odustajete od tog talenta koji je zaista retkost i to treba negovati? Pa zaista je... Zaista teško sad. I naše udruženje 35 godina postoji, to je jedno, mislim, možda i najstarije udruženje u Pirotu, nije prestajalo sa radom, ali to je čisti entuzijazam, to je čista ljubav. Slikari su ovako individualci, ili tako? Međutim, nešto prirodno, najprirodnije je čovekovo je da teži nekom pripadanju. Mi pripadamo jedni drugima. I uprko svemu, mi zaista nemamo nikakvu finansijsku pomoć niti od našeg grada, niti imamo prostor gde bi mogli da se okupljamo, snalazimo se. Zaista se snalazimo i nama je, recimo, ova godišnja izložba koja je redovna i koja je tradicionalna, trenutak kada mi izložimo svoje radove. Imali smo kolonije i imamo. Sada trenutno ove godine i prošle godine sa Meklarskom školom organizujemo koloniju, a ranije smo organizovali kolonije i van Pirota. Međutim, sada je zaista došlo vreme kada jednostavno je nemoguće naći sponzor. Niko neće u to da uloži. Naravno, razumemo mi da su mnoge stvari preče od toga, ali mislim da ne smemo odustajati od umetnosti, zato što onaj koji ne ispoštuje svoje talente, njemu je duša gladna. Mi to ne dozvoljavamo, mi držimo se nekako. Nemamo pomoći, ali sami sa sobom živimo, sami finansiramo svoje radove, ali svejedno družimo se i prijatelji smo i opstajemo. Tako, imamo mnogo mladih u druženju, imamo mnogo mladih članova, ali eto, kada bi malo se više uložilo u naš prostor, u naš izložbeni prostor, da negde se otputuje na neku izložbu, tako dalje, verovatno bi još više mladih se interesovalo. Treba nešto ipak da se ponudi. Kako ste vi kao predsednik zadovoljni ovim večerašnjim delima? Pa jesam zadovoljna, mislim da je zaista fina ovo puta izložba. Imali smo, evo, 35. je ovo, ali ja sam nešto baš zadovoljna večerašnjim slikama i to je dokaz da naši slikari ne odustaju od umetnosti, ne odustaju od sebe.